ovog vikenda je održan jedan zanimljiv performans u sklopu fakulteta, Instituta. instituta Tuta. zapravo, da. Tu je i geografski i matematički Matematički. fakultet. Oni su podržali ovu akciju, a u pitanju je pokušaj očuvanja Kulturne. zgrade, odnosno kulturne baštine koja je iz 1922. godine, a bila je oficirski kraljevski klub. Ta kuća se i danas tamo nalazi, u lošem je stanju, neko želi da je sruši. Vi ste izveli performans pred peticiju za očuvanje ove kulturne baštine. Peticija je, ako se ne varam, juče počela da Da se se potpisuje, potpisuje. jeste. Šta se tu dešava? Hoćemo Pa sačuvati to? ja se nadam da hoćemo, prosto iz razloga što mislim da prvenstveno mi, građani ili ljudi možda koji se više bave ovakvim poslom ili stvarima, treba da ukažemo našim institucijama, jer kažem, nekad se možda nešto desi i iz neznanja. Ali mi praktično s ovim činom bi dozvolili da se jedan deo naše istorije urušava, i to prvenstveno od nas, da nestaje naša istorija, a naročito naša istorija je posebno vezana i stvarana upravo našom vojskom, koja je štitila, čuvala svoj narod, čuvala svoju teritoriju, oslobađala svoju teritoriju kroz istoriju mnogih neprijatelja, tako da je srpski narod posebno vezan, a i posebno je naglašen taj osjećaj pripadnosti što se tiče same vojske. Tako Jasno. da u ovom slučaju, s obzirom kako ste i naveli, radi se o da kažem, objektu koji datira, koji upravo je napunio 100 godina i po meni negdje i treba da uđe kao u zaštitu istorijskih spomenika, s obzirom da je tu bio deo artiljerijskog centra, artiljerijske škole, gde su bili smešteni kraljevi oficiri, i mislim da takav je jedan objekat upravo treba da bude sačuvan kao deo naše istorije, sa onim delom gde uvek imamo s čim da se pohvalimo i da ostane nešto mladim generacijama kao nauk kako je nekad izgledala naša vojska i kako je imala ulogu i zašto se borila, protiv koga se borila. Hoću reći, možda taj objekat bi trebao da ostane kao neka vrsta možda čak i biblioteke ili možda deo gde bi bili izloženi dokumenti, eksponati koji upravo govore kako je naša vojska branila državu, u jednu ruku je naravno i stvarala i čuvala, i da to nešto ne sme pasti u zaborav. Jer ja sam isto siguran da je od 2 miliona stanovnika koliko samo ima Beograd, pitanje koji to procenat recimo uopšte i zna da tu gde se nalazi Institut za bezbednost i gde se nalazi Matematički fakultet, čija je to bila zgrada i šta ta zgrada predstavlja. Mislim, rušiti takav jedan objekat da bi, ne znamo već koji investitori, ne ulazimo u to, izgradili neku stambenu ili već kakvu zgradu iz razno raznog možda onog ugla profita, nisam baš siguran da bi to prvenstveno organi grada Beograda trebali dozvoliti. Siguran sam kada se taj glas, a već je podignut glas razuma za očuvanje naše istorijske baštine, kada dođe do onih koji o tome odlučuju, kada saznaju pravu istinu, siguran sam da će još jednom razmisliti i sačuvati nešto što je vredno pomena, sećanja, i da u tom delu svi zajedno treba da učestvujemo.